Ja sam Milica Đoković, studentkinja četvrte godine grafičkog dizajna. Danas smo na Fakultetu primenjenih umetnosti u zgradi Rektorata Univerziteta umetnosti na Kosančićevom vencu i trenutno smo na izložbi u okviru Ćirinih dana, 15. po redu. Ova izložba je u stvari memorijal. Milica je dobila nagradu Miloš Ćirić. Miloš Ćirić je bio profesor, osnivač grafičkog dizajna na Fakultetu primenjenih umetnosti. Malena sam nešto stalno crtkala, tata bi me stavio na stolicu ispred mene nešto da crtam. Međutim, prvi neki kontakt sa grafičkim dizajnom bio je u sedmom ili u osmom razredu osnovne škole. Dobili smo zadatak gde nam je nastavnik likovnog rekao treba da uradite simbol za, pa je on nabrojao tu nekoliko, za parfem, za muzičku kuću i objasnio da simbol treba da bude jednostavan i da bude jasno šta on predstavlja. I ja sam za taj zadatak uradila po 5-6 rešenja za svaki taj brend. Bila potpuno oduševljena što tako nešto postoji, tako nešto može da se radi. I meni je nastavnik rekao da je to grafički dizajn i objasnio mi kako grafički dizajn funkcioniše, gde ja mogu dalje to da učim. Posle osnovne škole upisala sam školu za dizajn u Beogradu, grafički dizajn, i nastavila da se bavim grafičkim dizajnom na Fakultetu primenjenih umetnosti. Na predmetu plakat kod profesora Slavimira Stojanovića imali smo zadatak film i ja sam izabrala da radim seriju plakata za film House Moving Castle japanskog studija Ghibli. Pošto sam gledala film nekoliko puta i čitala knjigu nekoliko puta, napravila sam seriju plakata koji zapravo pričaju priču celog filma. Prvi plakat predstavlja čarobnjaka Haula onako kako ga ljudi prvo i vide i najčešće ga tako i zapamte, kao jednog mladog momka u onoj poznatoj roze jakni koji se pojavljuje, i napravila sam jednu malu poruku sa njegovim srcem koje je zapravo prazno i njega predstavljam kao osobu bez srca, što zapravo i jeste, jer je on svoje srce dao demonu Kalsiferu za moć koju Kalsifer njemu daje. Tako da sledeći plakat zapravo predstavlja Kalsifera, tog jednog demona koji je nastao iz zvezda, zato se oko njega nalaze i zvezde. Treći plakat predstavlja vrhunac filma, gde mi vidimo pravi oblik Haula, šta je njemu magija koju koristi uradila, pretvorila ga je u čudovište, ali pored toga što on izgleda kao čudovište, on dolazi i spašava Sophie, biva ranjen, ali pokazuje da je on u suštini dobar čovek koji ume i da voli bez obzira što nema srce. Studenti grafičkog dizajna svake godine sarađuju sa studentima Fakulteta dramskih umetnosti koji organizuju festival Fist i Pistić. Festivale na kojima predstavljaju, odnosno prave svoje predstave. Za njih svake godine radimo plakate za pozorišne predstave i za sam festival. Ove godine predstava na Fistiću, na kome su predstave za decu, rađena je predstava Leto kada sam naučila da letim, za koji sam radila plakat. Jedan ovako prilično jednostavan plakat koji mnogo toga govori. Plakat predstavlja, opisuje priču o mladoj devojci koja odlazi na more,
koja upoznaje neke nove ljude, saznaje nove priče o svojim roditeljima, priča je o odrastanju i kako taj odlazak na more utiče na nju i na njen dalji razvoj i na viđenje života. Zato sam ja predstavila portret mlade devojke sa suncem i sa talasima. Na predmetu prostorna grafika kod profesora Miloša Ilića imali smo zadatak dizajn karaktera, odnosno osim i samog izgleda nekog lika, trebalo je da se smisli i cela priča koja stoji iza tog lika. I ja sam zapravo htela da smislim nekog lika koji je vezan za srpsku mitologiju, srpske bajke. I slučajno sam naišla na jedan interesantan tekst Tamare Lujak koja je opisala vetrove koje postoje u Srbiji. I tako sam izabrala Promaju kao nekog najvećeg, najstrašnijeg vetra koji postoji i koga se ljudi u Srbiji plaše. I napravila lika od nekih skica preko prvog rada u programu za 3D modelovanje koji je posle štampan, obrađen i bojen. I moja Promaja predstavljena je zapravo kao jedan simpatičan lik u toj crnoj haljini sa crnom kapuljačom koji se zapravo njiše dok hoda, ali onog momenta kada ona dođe ispred nekog grada, ona otvori svoj prozor i onda dune vetar koji otvori sve prozore i vrata u kućama i onda nastaje ta njena velika Promaja. Predmetu grafičke komunikacije kod profesora Zorana Blažine imali smo zadatak dizajn stikera ili dizajn emotikona, gde je bio zadatak da osmislimo 10 stikera stilski povezanih koji će prikazivati različite emocije, s tim što sam ja išla korak dalje i odlučila da te stikere programiram i da ih zvanično pustim u saobraćaj na netu. Mogu se koristiti preko Instagrama, preko Line-a. I recimo, desilo se da kada sam ih ja pustila zvanično, u roku 24 sata jedan stiker bio je pregledan 10 miliona puta, što je ovako bilo interesantno, malo neobično, ali u roku par meseci desilo se da je tih 10 stikera pregledalo i koristilo 57 miliona ljudi. Tako da planiram u neko vreme da napravim nove koji će se pridružiti ovim prvim. To je samo dokaz da grafički dizajn kao vizualna komunikacija je van prostora i van vremena. Taj jezik je univerzalni i ostavlja se ono pitanje da li ima posla za grafičke dizajnere sa internetom. Apsolutno, taj problem se više ne postavlja. Plakat na temu tolerancija koji je takođe rađen na predmetu plakat koji je izabran i bio izlagan u okviru Sarajevske zime 2019. Na temu suočavanje s prošlošću mladi grade mir na Balkanu. I pomenula bih saradnju i izložbu sa Srpskom akademijom nauka i umetnosti, gde smo kolege i ja na grafičkom dizajnu radili dizajn medalje, povelje poslovnih papira i kutije za medalju. Izložba je bila u galeriji Srpske akademije nauka i umetnosti.
Neki radovi moji objavljeni su u prvom broju časopisa Plima, koji se bavi promocijom mladih dizajnera u Srbiji. Negde od kad sam počela da učim šta je grafički dizajn i da se bavim grafičkim dizajnom, uvek sam se okretala i inspiraciju pronalazila u dizajnu u Japanu, ne samo grafički dizajn u Japanu, već dizajn generalno. Dalji planovi za sada su da završim osnovne studije na Fakultetu primenjenih umetnosti, da upišem master studije na istom. Ono što bih preporučila mladim kolegama i budućim kolegama je da rade, da se trude, neće im ideje i rešenja i znanje pasti s neba, moraju da čitaju. Neće im svako rešenje koje urade biti dobro, što je sasvim prirodno. Neće se snaći u svakom projektu, što je takođe prirodno, ali to ne znači da treba da stanu i da prestanu da se bave grafičkim dizajnom, već da se trude da to svoje znanje prošire, što opšte znanje, što znanje u dizajnu i u tehnici rada.